prilog, poštovani gledalci, namenjen je ljubiteljima civilnog vazduhoplovstva. Odnosno, njima je namenjen ovaj CD magazin pod imenom Plavo nebo. Više detalja o svemu ovome čućemo od našeg i vašeg današnjeg gosta, gospodina Danila Maljokovića. Danile, dobrodošao ponovo u Polarotor. Hvala i bolje vas našao. Ja kažem ponovo, pa je red da kažem kada smo se prvi i drugi put sreli, naime pre 10 godina i ti i ja smo držali BBS sisteme, jel da, ja Fenix, ti DAX, pa pre 5 godina si bio u Polarotoru, pa evo opet 5 godina je prošlo, pa si ponovo u Polarotoru, ne smemo baš da preterujemo, 3 puta za 15 godina. Dakle, Danile, ti si uradio jedan CD, to je magazin, ti si urednik ovoga magazina bio, pa je red da od tebe čujemo i šta sve sadrži ovaj CD, kome je namenjen i tako dalje. Tako je. Pa naime, ovaj CD je pokrenut sa jednom željom da se populariše vazduhoplovstvo civilno. Kod nas, kao što znamo, u Jugoslaviji vrlo malo postoji mogućnosti da se prati tako nešto, a postoji mnogo ljudi koji se interesuju za to. Tako smo došli na jednu ideju da grupa nas uradi jedan CD na kome ćemo moći svaki mesec da predstavljamo najnovije što izlazi, da kažemo, u vezi civilnog vazduhoplovstva. Mi na ekranu upravo imamo sada i naslovnu stranicu vašeg magazina, je li da? Tako je. Evo, ovo je otprilike jedan meni od ovog poslednjeg broja. Ovo je inače drugi broj. I tu možemo da vidimo otprilike šta taj CD sadrži. Da se samo ovo zadržimo na ovom CD-u, reci mi koje alate koristite, koliko vas to pravi, koliko dugo pravite i tako? Pa uglavnom ja pravim ovu završnu obradu u multimedia builderu, a dobijamo tekstove od saradnika koje onda ubacujemo i slike. Koliko košta izrada ovakvog jednog magazina? Pa recimo da to radimo više kao entuzijasti, sama prodaja samo pokriva naše troškove. Pa evo da vidimo dalje šta sadrži ovaj CD. Evo ovaj CD sadrži standardno u svakom broju imamo, na primjer, predstavljanje neke kompanije. U ovom slučaju ovo je, na primjer, holandska kompanija Transavia Airlines. Tu imamo jedan članak o njima gde lete osnovne jedne podatke. Zatim tu postoji softver za korisnike koji lete u Flight Simulatoru. U svakom broju trudimo se da stavimo ono što je najaktuelnije od softvera, od dodataka za Flight Simulator. Zatim imamo naravno i feljtone. U ovom slučaju ovo je jedan feljton koji se bavi letenjem, uopšte putnicima, da kažemo prilagođavanje letenju. Ovo je, na primjer, od ovog poslednjeg broja tema. U svakom broju takođe imamo i zastupljeno maketarstvo. Tu imamo načine izrade, maketa, vazduhoplovnih, za sve one koje to zanima. I nešto što je ovako interesantno, to su, na primjer, jedan let civilnom vazduhoplovom, redovan let, fotokolaž kojim predstavljamo jedan let od poletanja do sletanja, tu se može vidjeti šta se sve dešava u kokpitu, tako. Danile, a da li imate i neku povratnu informaciju? Da, naravno imamo u magazinu i standardno pisma čitalaca, u kojima čitaoci tu izražavaju svoje mišljenje i daju predloge, naravno. Pa evo, uglavnom su pozitivne kritike, naravno ima i onih kako poboljšati. Kao i u svakom poslu. Časopis, naravno mi se trudimo već u sledećem broju da... Kada izlazi taj sledeći broj? Sledeći broj izlazi već za par dana, 1. avgusta. I, nemamo pauzu za leto, radimo onako baš svaki mesec. Ima li nekih informacija na nekoj web prezentaciji o ovome? Da, može se pogledati, prezentacija ovog časopisa, može se pogledati u okviru prezentacije Avijacija koju. Dakle, odete na adresu www.avijacija.koju i tamo imate jedan link koji vodi ka časopisu Plavo nebo. Danilo, za kraj razgovora, imate li neke planove? Kakvi su u stvari planovi? Pa, naravno, planiramo, nadamo se da će se interesovanje naravno povećati, tako da ćemo moći da poboljšamo naš kvalitet. Već od sledećeg broja ubacujemo mnogo novih tema,
Imamo više saradnika koji pišu za nas, ne znam, zmajare, padobrance i tako jedriličarstvo, to će sve biti sastavljeno. Nadamo se da će i ovaj prilog u našoj emisiji doprineti da se malo dalje čuje i vidi ovaj vaš CD. Pa evo, Danile, uz želju da ovaj CD se useli u što više računara, ja ti se zahvaljujem na današnjem razgovoru i želimo ti uspeha u daljem radu. Hvala i vam.